vozač. Ako kom je treba posao vozača, a treba da ima iskustva, treba da ima iskustvo u Evropi, ekipa, to je jedini uslov. Tražite utovar. Trebate transport. Imamo rješenje za vas. Prijavite se na našu platformu i jednostavno pronađite prevoznika ili turu. Isprobajte besplatno. Posjetite cargobalkan.com. I veliki pozdrav, dragi moji. Kako ste mi ovog predivnog dana u Italiji, u Bolzanu, ekipa se trenutno nalazimo. Malo smo zarasli, ali nema veze, što se reklo, frizura je kritična. Ali je dobra, onaj što sam htio da vam kažem, malo sam bradu obrio, izvinjavam se što vam nisam to rekao. Razlog brijanja brade jeste taj što mi se lice malo isprutalo, ali došlo je sebi, evo, pa nadam se evo, onaj, da će u skorije vrijeme i se skroz oporaviti lice, pa ću opet pustiti bradu. Naravno, ekipa, brada je tu, kod mene već dugi niz godina, ne znam tačno ni ja, ali puno, oko 15 godina imam bradu. Šta sam htio da vam kažem, evo prije početka klipa da pozdravim Majda Ibrahimovića, veliki pozdrav za tebe, druže moj mali, želim ti sve najbolje, živ izrav bio i ekipa, hoću da vam kažem, natovarili smo kamion, aluminij smo natovarili, tačnije ovakve ove, samo su manje, nisu voliko debele cijevi. Tu se nalazimo, aluminijum Bozen, Bolzano. Natovali smo za englesku ekipa, moja dobra. Moram bježati od sunca, da vam sunce ne smeta. Natovali smo za englesku, mislim, neću ja ići u englesku, ja ću raskačiti prikolcu, vjerovatno gore u Luksemburgu ili Dunkerku. I to je to, malo ću vam snimiti vožnju, hoću da bacim jednu spiku. Pa ostanite u videu da čujete o čemu se radi uglavnom. Evo, odo ja po papire, a mi se vidimo kasnije. Die Route wird berechnet. Bitte in 150 Metern den Kreisverkehr an der dritten Ausfahrt verlassen, in die Thomas A. Edison Straße, dann in 90 Metern rechts abbiegen. Ekipa, dobrodošli nazad u video. Evo, lagano, uzijeli smo papire, sve smo završili. Možemo, ali nismo provjerili onaj T1, sad čekajte sam, nije T1 nego ovu deklaraciju. Da vidim ja šta to piše tu. Ide gas.
Kaže, Rehc, koji je gledao live, zna da smo ovdje se okretali negdje bili, u ovoj ulici. Negdje smo se okrenuli, možda čak i ovdje da smo se okrenuli, kad je nam snijeg bio veliki. Ne znam da li se sjećate toga, ali eto, kad smo se okrenuli u kontrasmjeru pa išli dole, ha, furili ljudi. Da se malo provozamo Bolzano, što može pričat ova moja mala majka, draga mamana. Ta gora je odnevena dva puta. Pa evo i ne treba mi navigacija, opiše mi vamo Braniero. Ne treba mi pratiti. Bitte in 20 Metern in die zweite Straße rechts abbiegen. Bitte in 1,1 Kilometer rechts halten. Ja, hoću malo da vas provozam Bolzanom, ekipa moja lijepa, poštena, a ujedno i da napravim onaj jednu onaj, kako se zove, mali oglas da napravim, to sam htio da vam kažem, Trento, Braniero, pravo, znači pravo Braniero. Da malo uživate u Bolzano, ako se može uživati, morate otvrti naravno sto očiju, jer ovdje vam se nikad ne zna, uliječu, izliječu. Natovali smo aluminijum, tu ste vidjeli, moramo malo lakše u ove krivine ulaziti. I šta da vam kažem, ekipa, uglavnom hoću da vam onaj kažem šta je razlog snimanja videa, znači ako kom je treba vozač, naravno vozač, ako kom je treba posao vozača, a treba da ima iskustva, treba da ima iskustvo u Evropi, ekipa, to je jedini uslov. Mislim, prima ova firma, prima i početnike, ali trenutno traži vozače sa iskustvom, pa ako nekom treba posao i želi da radi u ovoj mojoj firmi, može se javiti meni, imate Messenger, imate onaj, imate ovdje u komentarima, imate mail, imate Instagram, ako nekog interesuje posao, znači princip rada vam je minimalno 30 dana minimalno 30 dana u kamionu, ekipa, i 10 dana kući. To vam je princip rada ovdje. 70 eura je dnevnica i sve vam je u dnevnici. Ma šta me bona ti? Aha. Trento, Modena, Braniero. Gdje ja sad idem? Jetzt rechts halten. U ovu drugu. Ovdje piše Braniero. Bitte 2,2 Kilometer der Straße folgen. Znači, evo, rekao sam otprilike, plata je sve u dnevnici, ekipa, 70 eura vam je 30 dana, puta 70 eura je 2100 eura. 2100 eura, znači, ponesete kući, kad krenete kući, i to vam je to. Jesu ovo zakomplikovalo ovaj izlaz vama na ovo do autoputa, ali eto, nema veze, evo, da malo snimimo videa dok ne izađemo na autoput. Ako još koga šta interesuje, znači, eto, rekao sam vam najbitnije stvari što se tiče firme. Radi se Evropa, pretežno se radi Italija, Njemačka. To vam je pretežno Italija, Njemačka, Austrija. Tu se najviše krećete, a da ima i drugi špedicija, imate samo da vozite Njemačku, imate da vozite Skandinaviju, imate da vozite Englesku,
I to je to, eto, otprilike. Pretežno su novi kamioni, mada ima i malo DAF-ova Europetica. E to je jedino što je mala, hajmo reći, mali minus, ali ne mora značiti, neka vas zakači Europe DAF, neka ne zakači, uglavnom pretežno su Scanije, i ima i DAF-ova Euro šestica, to vi već znate. I šta ja znam, ima tu par Mercedesa, par Volva, Euro 6 su naravno to kamioni. I ne znam, evo ako vas još šta interesuje, možete se javiti, znači imate Messenger, imate Instagram, imate moj mail. Možete pitati naravno što vas interesuje, možete i u komentarima napisati, ja ću se potruditi da svakom odgovorim. I ako vas još to naravno zanima, znači možete tu pitati, to je to. Ništa, evo, mi se lagano vama približavamo sad, evo autoputa vamo iznad nas, gore, idemo, vraćamo se vamo, da ne dužim ja klip, to je to što se tiče ovog videa. Znači, ekipa, ako kom je treba posao, nek se javi, ali, nažalost, trenutno ne početnici, nego momci koji imaju iskustva u Evropi. Hvala još jednom i ugodan ostatak dana. Mi se vidimo u drugom videoklipu. Do tada, čao!